Logično je da se u ovakvoj godini, u godini epidemije sa kojim se suočio čitav svet, menja i prekraja i preusmerava novac iz državne kase. Šta je to što će se promeniti? Čuli smo izdvajanja za COVID bolnice, rekonstrukcije domova zdravlja po 10.000 dinara zdravstvenim radnicima. Šta je još novo? Kažite. Da, apsolutno ste u pravu. Ako se sećate, da podsjetim i vas i građane Srbije, mi smo odmah kada je krenula pandemija koronavirusa u aprilu mesecu ove godine imali prvi rebalans budžeta. Tada smo izdvojili 5,8 milijardi evra, dakle ogroman paket pomoći našoj privredi i građanima Srbije. Ako sećate, 5 minimalnih zarada koje smo isplatili za preko milion radnika zaposlenih u privatnom sektoru, pomeranje, odnosno oslobađanje od plaćanja poreza i doprinosa, fond za razvoj sa 200 miliona evra i jeftinih kredita, pomoći za likvidnost i obrtna sredstva, velika garantna šema sa poslovnim bankama koja inače i dalje traje u iznosu od 2 milijarde evra. Dakle, sve je to bila želja da u prvom rebalansu maksimalno pomognemo našoj privredi i u tome smo apsolutno uspeli. Dakle, proizvodni kapaciteti su sačuvani. Imate podatak da u drugom kvartalu je u Srbiji stopa nezaposlenosti 7,3%, dakle, istorijski najniža. Nemate te crne scenarije koje ste imali u drugim zemljama gde su milioni ljudi ostali bez posla, fabrike bili zatvarene. Dakle, prvi rebalans bio nam je usmeren da naša ekonomija poživi. Hoćete da nam kažete da niko nije ostao bez posla? Ne, neću da vam kažem da niko nije ostao bez posla. Hoću samo da vam kažem da ima i ljudi koji su našli posao, ima i oni koji su izgubili posao, ali podatak je takav da nam je stopa nezaposlenosti na istorijski najnižem nivou u drugom kvartalu ove godine, uprkos koronavirusu. Dakle, veliki, veliki uspeh naše zemlje, na kraju i građana Srbije. Ovaj drugi rebalans sa kojim danas idemo pred narodne poslanike, upravo je usmeren da dodatno ojača naše napore da se borimo protiv koronavirusa. Dakle, u ovom rebalansu budžeta imate 9 milijardi dinara za izgradnju, završetak izgradnje dve COVID bolnice, dakle u Batajnici i Kruševcu, opremanje tih bolnica, nabavku lekova, nabavku opreme za veliki broj drugih bolnica i domova zdravlja po celoj našoj zemlji. Također smo izdvojili novac i nastavljamo sa tim, dakle, za kapitalne projekte, završetak obilaznice oko Beograda, nastavak izgradnje Moravskog koridora, 5,1 milijardu Ivana smo čak izdvojili za poljoprivrednike, dakle, dodatni novac. Dakle, uprkos koronavirusu, uprkos ovoj pandemiji, najvećoj krizi ikada u svetu, mi ne samo da se uspešno borimo protiv zdravstvenog, da kažem, protiv toga, jačamo naše zdravstvene kapacitete. U rebalansu budžeta imate i novac za 10.000 dinara za sve zdravstvene radnike. Da vas podsjetim, mi smo u aprilu mesecu za 10% povećali plate zdravstvenim radnicima koji su naši heroji, da ih podržimo u ovim naporima koji su vezani za borbu protiv koronavirusa. Imali smo, ako sećate, takođe 4.000 dinara povećanje, odnosno isplatu penzionerima. Imali smo 100 evra koje smo isplatili svim građanima. Da, imali smo i 100 evra. Čuli smo, kažete. Samo da završim, to mi je veoma važno. I pogledajte sada rezultat toga. Dakle, ovaj rebalans sada dodatno jača našu ekonomiju, dodatno je usmeren na jačanje našeg BDP-a i rast našeg BDP-a. Po svim projekcijama. Dakle, Evropske komisije, javni dug potpuno pod kontrolom. Neće prelaziti 60%. Neće preći 60%, ono što je predsjednik Vučić obećao, ono što smo govorili. Dakle, za razliku od ogromnog broja drugih zemalja, gde javni dug ide i preko 100%, preko 150%, preko 200%. Mi potpuno kontrolišemo tu situaciju, a po pitanju stope rasta, dakle, bit ćemo najbolji u Evropi. Ono što je veoma važno, hoću da napomenem, da iskoristimo ovu priliku, samo ako mi dozvolite, dakle, Međunarodni monetarni fond i Evropska komisija pravili su projekciju stopa rasta za naredne 3 godine. Pogledajte sada ovo. Kumulativni, ovo je projekcija Međunarodnog monetarnog fonda. Po kumulativnoj stopi rasta u naredne 3 godine, ovo crveno vam je Srbija, ubedljivo najbolja. Ako pogledate projekciju Evropske komisije, 6,82% kumulativna stopa rasta naše privrede u naredne 3 godine, pogledajte, opet je Srbija broj 1. To su zvanični grafikoni. Apsolutno, ovo su podaci Evropske komisije i Međunarodnog monetarnog fonda. Pogledajte prosečan rast Međunarodni monetarni fond i ostale zemlje Evrope. Srbija, mi smo crveni. Mi smo crveni, Srbija broja. Šta to znači za građane? Sve to divno izgleda. Evo i Evropska komisija. Hoću samo da vam kažem da smo na pravi način sproveli reforme od 2014. godine, ono što je Vučić pokrenuo još kao predsjednik vlade. Dakle, ojačali smo našu ekonomiju.
Mi smo u protekle 4 godine imali suficit u budžetu, da podsjetim građane Srbije. Na osnovu toga imali smo prostora da reagujemo jako, da reagujemo snažno, sveobuhvatnim merama, da podržimo našu ekonomiju, da podržimo građane Srbije, da podržimo naš zdravstveni sistem. I evo sad kroz rebalans budžeta to se i vidi. A da sa druge strane ni na koji način ne ugrozimo našu makroekonomsku stabilnost. Dakle, nama je javni dug u odnosu na BDP potpuno pod kontrolom, dakle ispod nivoa Maastrichta, ispod nivoa 60%. S druge strane, imate ove stope rasta koje su, ja bih rekao, u odnosu na situaciju u kojoj se ceo svet nalazi, stvarno impresivne. Dakle, kada se desilo da Srbija ima projektovane stope rasta, što kaže Međunarodni monetarni fond, što kaže i Evropska komisija, najviše i najbolje. Ali ne kaže Pavle Petrović iz Fiskalnog saveta. On je na jučerašnjoj sednici Odbora za financije kritikovao deficit koji iznosi 8,75%. Rekao je da nije trebalo davati građanima po 100 evra. Izdvajanja za Air Srbiju. Šta ste mu odgovorili? Gledajte, ja veoma poštujem i Pavla Petrovića i ljude iz Fiskalnog saveta. Mislim, jednostavno, postoje stvari ko kojih se ne možemo dogovoriti. I dalje smatram da je pomoć svim građanima Srbije, isplata 100 evra, bila apsolutno opravdana, ne samo ekonomski, jer smo pomogli ljudima kada je krenula pandemija koronavirusa. Setite se samo tada i straha koji je bio od te neizvesnosti, kako i šta će biti sa tim virusom. Dakle, ekonomski smo pomogli, zamislite za prosečnu četvoročlanu porodicu koliko je značilo tih 400 evra. Na kraju krajeva i broj ljudi koji se prijavio za tu pomoć govori koliko je to bila opravdana mera. Taj novac nam se vratio u ekonomiju i kroz PDV i kroz sve. Obezbedili smo da tražnja postoji, da se ne zatvaraju fabrike. I još možda najvažnije, psihološki smo pokazali građanima Srbije da kada je kriza, država je tu, država je snažna, država je tu da pomogne. Pomogli smo našoj privredi sa velikim merama, malo pre sam pričao o tome, pomogli smo i svim građanima, pomogli smo našim najstarijim sugrađanima. Po pitanju Air Srbije potpuno je logično, Ivana, da pomognemo Air Srbiji u uslovima kada je najveća pandemija koronavirusa uticala da svaka aviokompanija na svetu bude blizu stečaja, veliki broj je već otišao u bankrot. Da nismo imali Air Srbiju, da vas podsjetim i sve građane Srbije, ne bismo dovezli ni respiratore, ni veliki deo medicinske opreve, ne bismo vratili naše građane kada su bili izgubljeni kada je krenula pandemija koronavirusa, ako se sećate. Dakle, ne bismo mogli da ih vratimo u našu zemlju. Svaka zemlja od Nemačke, Francuske podržava svoje nacionalne aviokompanije. I mi ćemo, naravno, ne samo da to uradi 1500 zaposlenih, nego jednostavno to je simbol i uspeha i reformi koje smo sproveli i mi ćemo i Air Srbiji pomoći, kao što smo pomogli i celoj privredi kroz paket mera koji smo sproveli. U jednoj rečenici, novi budžet za 10 dana biće u Skupštini, kalendar ističe. Novi budžet će biti na vladi za 10 dana. Idemo sa deficitom od 3% u dogovoru sa Međunarodnim monetarnim fondom. Dakle, smanjujemo deficit. Deficit koji nam daje mogućnost da dalje smanjujemo javni dug u odnosu na BDP. Dakle, potpuno konzervativno, pristojno, na pravi način. I naravno, vodimo računa, imat ćemo tu i rekordan iznos novca za kapitalne investicije. Vidjet ćete, dakle, nikada više novca neće biti uloženo u kapitalne investicije, u izgradnju autoputeva. Krećemo sa velikim projektom kanalizacije i vodovodne mreže u 70 lokalnih samouprava. Hvala. Dakle, nikada više novca neće ići u kapitalne investicije. To je upravo opravdanje za ove visoke stope rasta. Da vas podsjetim i samo da završim sa tim. Dakle, 5,9% nam rastu penzije od 1. januara, 6,6% raste minimalna zarada. Ići ćemo vrlo brzo i sa porastom, sa objavom koliko nam rastu plate u javnom sektoru. Dakle, za razliku od velikog broja drugih zemalja, imamo stopu rasta, imamo podršku u životnom standardu našim građanima. Dakle, rastu penzije, rastu plate. Neverovatna situacija, ali to je najveći uspeh i zasluga građana Srbije za ovu ekonomsku situaciju u kojoj se Srbija nalazi nakon par godina teških reformi. Evo, mi smo sada vodeći, i to kaže Međunarodni monetarni fond i Evropska komisija.